Ta centralna kula koju ste svi videli i znate kako izgleda, ona je od početka, od kad je sagrađena za Beogradski sajam, zauzimala centralno mesto i postala ikonička slika predratnog, sjajnog Beogradskog sajma. Isto tako, u vreme kad je ovo mesto bio logor, ta kula koja je i dalje na centralnom mestu je slika užasa koje su se ovde događala. I danas, kada obnavljamo sećanje na logor, ona je opet ta ikonička slika našeg obnavljanja sećanja. Da znamo šta se ovde događalo i da znamo zašto je to bilo važno ne samo onda, nego zašto je važno danas svima nama koji sad živimo, a ne samo onima koji su u ono vreme živeli i stradali.